Danas Lutovića kamera prati estradnu školu u stari razred. Ovo su estradna kola, ne škola, a? Da, ovo je prvi auto i to Boro Drljača. A, gde ćeš starijeg od Bore, a? Nema starijeg od Bore. Alarmera majstore. Đak iz prve klupe, najbolji đak ove škole. Jel tako? Odeljenje A. Standove škole, najbolji đak. Nikad ne kasnije, stiže na vreme. Evo, minut. Minus na vreme. Jel tako? A, evo i Seki Aleksić. U nešto neurozna. Pa ne, potrebno je na neurozna. Jedino, ako hoće da se pobijemo, onda nije problem. A što da se tuču? Imate me snimati, nema potrebe, možete to da ispoštujete. Pa ja imam potrebe da snimim. Imate potrebe da snimim? Ako treba, nema potrebe. Ja ovo čutim, vadi nešto skeptiku. Znači da nas gađa, brate. Seko, nemoj! Bato, zovi NATO, evo. Ne, to je, kad budeš Saša Popović, ti ćeš tu da staneš. Da budem bio Saša Popović? Tako je. Bože, stvori me da budem Saša Popović. Stvori me. A recimo ovaj Tiča, zaslužio da vozi ovakav auto s ovim znakom. Jeste. Posle 50 godina estradnog rada. Još isti auto, isti samo auto. Da stavim naočare ja. Da. Ne vredi ti, ne vredi. Imao, toliko hitova širom sveta, Kanada, Australija, Amerika. Još... zemlje zapadne Evrope gdje žive i rade naši ljudi. I ostale zemlje. Nemaš nacionalno. Gvineja, obala Slonovača, Uganda i ostale. Evo i profesor. Da, stiže i profesor, rešio da ih ocenjuje napolju, a? Da, napolju, verovatno ocenjuje parkiranje. U estradnoj školi se sve radi, sve se ocenje. Evo mu ga dnevnik, vidi, dnevnik u ruke. Bolje god Bore, alalujra majstore, alalujra majstore. Ponesi mobilni, ljubite tata. Učenik dolazi na vreme, profesor je stigao, stigli su još neki učenici. Ja kao najbolji učenik sjedim u prvoj klupi, odeljenje A, estradne škole, grandove estradne škole, vrlo uspešne škole. Pa otprilike dva sata sigurno tata će biti u školi. Hoćeš da dođeš na roditeljski kod tate? Na roditeljski moraš da dođeš. Bila da vidiš kakav sam đak, da nisam popustio. Da vidiš da mi opravdaš neki izostanak. Evo je si ti popustio ručnu, mani se ti škole. Bora isto se namešta, lepo, lepo mu stoji. Samo je malo izgleda ponavljao koji razlog. A imam kosu kao Peja, gde bi mi kraj bio. To me malo zemlja. Drse se ko drse, dobro mi se pazi. Evo drlje! Pazi, Boro! Pazi ti, pozadnje, za malo te zgazi. Džip, ko je to? Džip. A, sale u džip. Moraš da me poljubiš da se odljutim. A možemo mi da ljutimo? Da ljubimo, de boli se ko? Ajde, neboj se ljutiš na nas. I nokti mu razljeno. Ja sam čuo za oko, sokolo, ovo sad sam vidio i nokte. Nokti sokolovi. Sokolji. I nokti tre, na desno. Pozdrav! Sliže. I na desno, pozdrav! Ha, gdje si, Boki? Jesi napravio farbu za sutra kada opereš kosu? Ne, ovo je već bilo, ovo je juče radio za danas. Ovo je juče za danas. Juče za danas. Čekaj, ko fali? Svi su tu, ja mislim. Najjača vam je misija. Jeste. Pa šta znam, Dinča, dobro, ako ti kažeš, a šta ti kažeš? Jo, baš mi se sa novim obrazima. Pa dobro, jesmo, ali ja mislim da smo onako, a šta već? Pa ja mislim da smo... Najjači smo najjači, najbolji smo najbolji.